drveće, Nikola je malo pre rekao. Kako rekao ste? Za drveće. Da. I to je odlučeno da se ruši, da se skloni sve. Da, da, pomoći. Drveće se seče i bit će asfalt da površi. Ne, neka gospođa nešto. Verujte mi, ako su oni predvidjeli neki postotak zelenila, da li će onda bude ovde ili će da bude ovde, ja ne znam. I šta su oni predvideli da sa ovim urade koji sami vidite kako izgleda, da li su taj postotak koji su oni zamislili ili odredili, ne znam na kom mestu. E sad, vi mene pitate da li će oni ovo da ruše, ne znam. Ne, kakva je vaša reakcija? Pa reakcija mi je kad je ovako krenulo ovo, ja mislim da će oni ovo sve da sravne. Ja, to je, ne reakcija, to je moje mišljenje. Molim? Imate stan tu svoj. Ja imam stan, ali s one strane zgrade. Evo tu, u dvorištu, ali s one strane. Da. Produžetak ove zgrade. Garažu imam. Da, da, pa upravo sam zato i ovde. Da, eno, 50 godina mi smo vlasnici te garaže. Živimo tu, koristimo je. Niko nas do sad nije, ni na približan način, makar opomenuo, ali evo u zadnje vreme to je takav pritisak, i da mi to moramo da rušimo. Dobro, ali priznat ćete da ovo treba se uredi. Nikola je malo pre rekao, tu prolaze svi u propašćenu. Da, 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 čujte, deca, ja iz onog, oni bar imaju tu gde da izađu. Tamo su baruštine sve. Nama je, to što je baruština, to je druga priča, oni bar imaju gde da oko kuće odu. A kod nas da odete da snimite onaj deo tamo, gde je nama ulaz ovde pozadi. I onda mi moramo iz grade da izađemo na ovo. I naša deca, mala, za vrtić, za ovo, na ovo izlaze. A parkirano su kola, sve su dozvolili. Parking da bude skroz uz našu zgradu. Parking, ovaj divlji parking. Da. Nije tamo to dete, od nas, nego kad izađe direktno na kola su ulicu. Ja sam u policiju bila i to prijavljivala, molila da maknu ova kola, da neku zabranu stave, da nam pomognu. Jer dece izađe, šutnuće loptu, iza kola će da istrči. Gledala sam jedne prilike, žena sa kolicima ide, nailazi vozilo. Nema saglasnost. A čija su ovo kola? Više ne znam. Više ne znam.